Slušajte me dobro, policajci, vi ovde koji slušate ovde. Samo dobro me slušajte. Nemoj da čujem da se neko od vas povredio. Imate vatreno oružje. Imate zaštitne maske, imate ovo. Znači, imaš odrešene ruke da pucaš, brate. Hoću da bude ovde red, disciplina, brato. Ako ne može, milom kidaj. Ali nemoj da čujem da se neko od vas povredio zato što je bio mekan. Pa nemoj, pa nemoj. I ovaj te pogodio ciglom u glavu. Kidaj, brato. I dođe mi policajac s krvavom glavom. Otkaz, brato. Briši kuću da te ne vidim. Kako si dopustio da te ciglom zvizdu u glavu, brato? Što ga nisi upucao? Briši, da te ne vidim više. Tenkove. Neće tenkista da vozi. Neće tenkista da vozi tenk na Ustaše. Brate, dobio stan ovo, sve ćemo da mu konfiskujemo. Sve ćemo da mu konfiskujemo. I stadi ovo, brši na ulicu. Nećeš ti da voziš tenk na Ustaše.